Izuzetno mi je drago što sam danas ovde sa vama i što sam imala priliku da posetim ovu vašu porodičnu kompaniju. Obično kada putujem po Srbiji imam veliku želju da obiđem naše domaće investitore, a najviše porodične kompanije, i jedna od tih kompanija je i ova porodična kompanija koja je nastala 1996. godine. Ljudi koji su radili, borili se, prošli kroz najteža vremena i danas zapošljavaju 128 ljudi. Svaka uspešna zemlja se zasniva na ovakvim kompanijama i na ovakvim ljudima i na ovakvim porodicama i zaista hvala vam mnogo na svoj borbi i svom trudu. Vladi Republike Srbije je bilo je zadovoljstvo pomoći u bilo kom malom segmentu u kom smo mogli da pomognemo u prethodnim godinama, a hvala vam sada posebno i na tome što učestvujete u programu Moja prva plata i što ste kroz program Moja prva plata uzeli 9 mladih ljudi i dali šansu za devetoro mladih osoba da steknu svoje prvo radno iskustvo i najverovatnije svoj prvi posao. I nakon tog prvog radnog iskustva i prvog posla uvek je sve lakše. Dakle, tu mi imamo, kao i u drugim zemljama na svetu, kvaku 22, gde svako ko traži zaposlene, ima oglas za posao, traži nekog sa nekim radnim iskustvom. A mladi koji završavaju škole ili fakultete ne mogu da dođu do tog prvog radnog iskustva. I ideja programa Moja prva plata u prvom ciklusu smo mi kao vlada uložili u taj program 1.600.000.000 evra je bila upravo to, da pomognemo mladima da steknu svoje prvo radno iskustvo i da nakon toga za njih u dalju izgradnje njihove karijere sve bude lakše. Pored toga, naravno, ideja je bila i da u užasno teškoj godini, kakva je bila 2020. godina, kada smo se borili protiv koronavirusa i kada je privreda jako, jako mnogo trpela, da u stvari takođe pomognemo privredi da nađe novi kadar, novu snagu, novu energiju i da svi zajedno prebrodimo tu krizu na način kao što i jesmo u 2020. godini, kada se nama u stvari u vreme dok su se u svim zemljama sveta se nezaposlenost povećavala, nama se neto zaposlenost povećala. I ekonomski pad je bio samo 0,9%. Dakle, imali smo zaista impresivne rezultate, pa zahvaljujući na kraju krajeva i ovom programu, podršci koju je Vlada Republike Srbije u saradnji sa predsednikom Republike Aleksandrom Vučićem osmislila i dala privredi i građanima u visini od ukupno 8 milijardi evra, ali smo se izborili i u mnogome zahvaljujući kompanijama kao što je ova u kojoj smo danas. Mi smo, kao što je i direktor Nacionalne službe za zapošljavanje rekao, pre nekih 7 dana pokrenuli drugi ciklus programa Moja prva plata i ja sam danas nekako primarno zbog toga u ovoj kompaniji da pozovem privredu da se odazove ponovo i na ovaj drugi ciklus i ovaj drugi poziv. Mi smo za ovaj drugi poziv kao vlada odvojili nešto veća sredstva, 2,2 milijarde dinara ukupno. Povećat ćemo one naknade koje mi dajemo iz budžeta, a to je za mlade sa srednjim obrazovanjem, one će sada biti 22 hiljade dinara mesečno finansijska nadoknada, za one sa visokim obrazovanjem 26 hiljada dinara mesečno. Naravno, tu postoji prostor da kompanije u kojima ovi mladi stiču svoje prvo radno iskustvo nadopune ovo finansijski i da povećaju ovu mesečnu finansijsku nadoknadu. Ali ona nije najvažnija. Najvažnije je steći iskustvo i za veliki broj njih u stvari da ostanu na poslu i da imaju svoje prvo radno mesto. Nadamo se da ćemo u ovom drugom ciklusu uspeti da obezbedimo radno iskustvo za 10.000 mladih. U prvom ciklusu smo takođe ciljali na 10.000, ali smo
uspeli da dođemo do 8453 mlade osobe koje su krenule da rade u 5177 privatnih kompanija. I na početku su i kompanije i privatni sektor preduzeća, ali i mladi bili dosta skeptični da li će ovo zaista uspeti. Ja se zato nadam da će drugi ciklus, drugi krug biti još uspešniji, opet zato što sve ankete pokazuju veliko zadovoljstvo i od strane mladih, preko 90% njih bi preporučilo ovaj program svojim vršnjacima, ali i od strane privatnih kompanija, odnosno privatnog sektora, gde 85% ili nešto više od njih u stvari želi da ljudi koji su stekli ovu radnu praksu i ostanu i zaposle se u ovim kompanijama. Tako da nadam se da ćemo u drugom ciklusu doći bliže tom cilju od 10.000 mladih. Ono što je takođe jako lepo da kažem je da od tih 8.453, koliko je bilo u prvom ciklusu, čak 60% su devojke. Tako da ne samo da smo se trudili i kompanije su se trudili da budemo rodno ravnopravni, već je to zaista nekako i malo više na stranu devojaka. I to je nekako lepa poruka i za ovaj program, ali šalje lepu sliku o našoj privredi i našem privatnom sektoru i našim kompanijama, preduzećima. Na kraju krajeva, dakle, 20. avgusta smo otvorili poziv za kompanije da se prijave za učešće u programu Moja prva plata u ovom drugom ciklusu. Taj poziv za kompanije će biti otvoren do 20. septembra. Od 1. oktobra do kraja oktobra će biti otvoren poziv za mlade da se prijave i da konkurišu, i onda se ja nadam da ćemo svakako pre kraja godine već potpisivati ugovore i krenuti, da će u stvari ti mladi ljudi koji su se prijavili u tom drugom ciklusu, u drugom pozivu, u stvari krenuti da stiču svoje prvo radno iskustvo. Na kraju, i stvarno na kraju, da vam kažem, preko programa Moja prva plata, rekla sam, u Bogutovo je obezbedilo porodična kompanija da 9 mladih ljudi stekne svoje prvo radno iskustvo i veliki broj njih svakako i svoj prvi posao. U Arilju ukupno to je 35 mladih ljudi. U Zlatiborskom okrugu 322. I to su velike stvari, stvari koje tim ljudima i njihovim porodicama menjaju život, a to je u stvari i cilj Vlade Republike Srbije, da svima nama, da svim građanima Republike Srbije menjamo život na bolje.